vidi ko se vrnuo. Stojane, znao sam. Ne možda davamo Zorku u sirotinju. Za 2 godine ću da se ogazdim. Na većinu nas koji smo se vratili sa ratište su slali u fabrike. Mene odrediš u štofaru. Ti ćeš sad krojačica da budeš. Sviđa mi se. Koliko je? 2 i 1 mesec. Skoro sam se vratio iz Manchestera. Vidite, moja ružica je lepa, pametna. A vidim vi ste ovo kao jak muškarac. Kod mene će spavaš. Ne brini, ti na pod, ja ću u krevet. Ja ću spavam na pod. Hajde, upadaj. Gospođo, izađite iz kadar, snimamo! Nemoj, sine, s nju izedente. Će tu veže. Čaršija voli da laže. Asi, bre, ludačo! Aćim Prokić. Ko zna odakle taj siš? Lele, najao sam se. Što čačka uši, pa zubi snokat. Povrati. Ima li još nešto što treba da znam? Pogon je zgrađena laži. Obećavaš li da ćeš uvek, ali uvek da govoriš istinu koliko god ona bila strašna? Da. Da, dobar čovek treba se pomogne, a ovaj tvoj Stojan, mnogo dobar. Nije on moj. Sve to se ti štofovi, čudo će da napravi. Čudo. Samo pazi, džaba ti pare, moć, ugled, vlast, ako staneš sam.